くれたんですよ。Da, tako. A vi tamo ne vidi sa ovaj u Sombor i ništa. To je ništa. Ili gore se da. Isto kaj je sam dobro. Tu se dobro dobro. Wow, udenio dole. Tu. To je uz... To je daleko još. To u Siget. To u Siget. Idemo se tačno da ide dole. Nisam uspio snimiti. Ako su ovi sad iz Junakovice, to ono, sad im je. Bilo 20 ove grama, da vas preći se. Ne znam što ti ti nije. Da, to nije ni od njih došli, samo... Da. E, Isuse Bože. Sad ću da pukne. Jako. Ovo sam lepo snimio. Vidjela sam to, tačno je išla dole i to baš dugo, dugo ona išla dole. Sjajno, evo ovako. Ja sam ovako gledao. Tačno gledam tamo među drveće. Pa tamo je centar oblaka.
Samo da udara dole, to tu je sad problem. Uuu, ali eto, kako me to nisam vidio. Bog se tako široko. To je nešto, ne. 56, poligon. Kratko od pojava. Imao neki udari vetra, pljusak. Podim ide. Podim ide. Kao i sad, i sad zvuče. Opet me je zasad, ali već solim sam vjetom. Ja mi već sam udario. Sa nekim pljusićem i tako. Dobro, dobro, sad će još samo nekega tako nešto i pljusak. Treba, treba. Samo. Dugo su bili toplo za mene i nije bilo tako. Bravo. Eno, ponovo vidiš. A to je tu? To je tu. Cigat ili ubeo tu. Kijevu šta ima u sobom, u čovju poru. Jer to je sve otvrdu u sobom. Nije još u sobom. I sad vidio sam mrazu ove. Tu je sva ovo. No. No to nije išlo do. To je samo između oblaka i kako se vidi da je, da je, to je zato što je dole oblak. Samo stalno tamo, da. Na onaj deo. Odavde kad je išao ni nije se čuo da, tako. Da, nije se to čuo ni sevanje, nije bilo to kako je sad. Nije ništa kao sad. Pa? Ja ne mogu povijek sa vodom. Ej, prozor gore se zatvorio. To je protuhnilo, samo ono što je ti jako prezumljala i samo... Pogojevo, poligar. Evo je pogojevo. Stavio sam antenu, super, nema pljuske kod tebe, tu tebe gore prema. Da, isključila sam ti antenu. Pa, da. Zna ona već samostepe. Iste, kaže da, kad isključila sam antenu. Dobro, mi si grzavi, ne pljušite ta vremena. Pa to ne da se pitao da kako pada tako vreme ili pada kisela grmi, kaže da, kad isključila. Pitao sam joj samo dalje kuće. Aha, pa. Dovoljno, ona zna već ostalo šta treba. Hvala. Non-stop, vidi. Ali jako interesantno. Sekunda, dve, ni da se pomeri linija. Non-stop udara. Pa
svi. Da li ide do dole ili ne? To je sad cijela linija od tebe pa do gore do Kolutka. Dolazi prosto. Da, Mila, ti cijela linija od tebe do Kolutka. Ono je udrilo sigurno dole, ono tamo. Jesi, ono. A daleko to više se djako? Pa je to 2-3 km, nema više. 25 km. Pa brojiš samo koliko? Pa da, pa to je. O, opet. Stalno tamo ovaj, ono prema Somboru, ono, prema Bandeiri, ono tamo. Dobro, vrede. Ima više. 10 km. E, sad je idealno za kupanje. Pa sad je topla voda, sigurno. Da. Ajde, Bradišić, uđi ga. 65. 65. To je tamo. I ti na stanici budeš tamo spreman. Kozara, počeo pljusak u tebi. Kozara. Pa već ti sigurno, nadalim to. Već si prošao pljusak. Ko za račke? Poklopio. Dobro vas u tom truglu. Matijević je da časti. Ne, mi ne čujemo. Bezdana. Tu mora da čušti. Između Matijevića i Bezdana. Tu mora da čušti. Između Kolute Bezdana. Matijevića. Kaži Košića. Matijević je Bezdana. Mm. To ona njive. Da, njive. Njive. Mora da pljušti i zato kaže ovaj... Da, ovaj, kao dobro je. Dobro, dobro, sekire se, posleđa se ja, može ta linija tamo. To tu pole ima još. Ovo je otišlo dole. Ali interesantno je tako onako, da. Ravno, ali nije baš ravno, nego onako talasasto. Ali ono što sam gledala da, to u meni druge, to je bilo ravno. 15.51, strelci opštine Kula, naprotiv jedne stanice, unapred od Šaljana, nek kažete posle kako smo kasnili. Znači u 15.51 strelci opštine Kula na stanici da se spreme za Dejko. Pa onda ide, i još oko pola. I onda ide ovaj, no. Da li si kuda će krenuti? Da li će na Kikindu? Na Subotici gore i kuću i će. Ja će ići na Sabo. Na Sabo će. A ja mislim da to ide ravno tamo. Da, na Sabo. Otiče na Sabo. Vidjet ćemo koga će poslati za sledeće. Ako šalje i još i Topolu, onda ide gore prema Beče. 53 poligoni. No, puno što. Mali staper. Gdje je to? Stopala. To je ispred stopara, mali staper. Dobro, važi samo. To su salaši. Znam da ste čuli. Evo još jednom ponavljam, ova linija je sad destabilnosti već uhvatila teritoriju Očaka. Skrci Kule, Sombor, Zapati su na stanicama već. Sljedeći je Vrbas, Topola, Subotica. Onda ide prema Subotici, pa kaže, ide gore, znači ovaj krug pravi. Da. Kaže. Odando je došao, tu napravio krug, Apatin i onda ide gore. Apatin. Ovaj, Dunav ih usmerava. Dunav oblak usmerava. To sad ne važe. Sad više nema veze. On je na našoj teritoriji. Tako je struja, znači. Na vreme još šalje. Znači, i upozoravam. A pošto Dunav visok, on je preko Dunava. Da, tako je to šišo Dunav, to su plan. Da je Dunav nizak? Onda bi bilo tu svašta. Onda bilo tu osto i tu bilo svašta. I Dunav bi ga povukao dole, tamo na Apatin i onavo. I otišao bi na Frušu goru. Da, pošto Dunav visok, odnosno jak, jednostavno po šišo. Naš Dunav teče. Da.
šta će biti? Mislim da... Duga. Što bilo sunca i sve sam pitao. Nisam pitao. Odande kod ovoga, pere ova iznad pere. Što je debelo, ravno išla, mislim daleko. Tamo. To je bilo davno. Što je sam baš pa pola. Pa da, pa rekao. Subotnica. Ide od Štokola i onda Subotica, Knjaževac, tamo iz Slavonije. On je došao tako od Mađara. Nije, iz Slavonije. Slavonije. Tako kad malo pet na Ersan, ova kaže ne vrde. Vozimo ne vrde. Pa da, pa taj krug. Ovako, od Mađara ide Slavonija. Od Balatona, jesu. To je sino što je bilo Balatona, to otišao dolazi za Slavoniju. I sad došao kod nas, čekao Subotici izađe, ja dođe opet u Mađarsku. Pa da, i opet u Mađarsku. I u Rumuniju izlazi tamo. Pa da. Ajde još jedan, koji izbacite? Tamo ću izaći. Sad je Žaldo, pa da. Još je daleko u očuz, sad je kula potopiće, tamo zamrati ceo deo, to je cijela vlašnost ide cijelom širinom. Sad ćemo, potom ćemo se reći. Šta da pitaš? Da, mogu da idem. U WC. Boga mi idu, udari vetra ispred ovoga, ima već prijao vetra. Samo te na iđe baš ove konektivne ćelije. Ima pojače kute. Mi ćeš ti ulaziš u nju pravu, ne vre. Dobro, ako je kula onda već. Ceo šiša i sombar. Da, da. Pa već i ne čuje se. Ena tamo. Ne čuje se koliko mi se ne. To je nas prošišao, dobro. Da, da. Dobro je, neka. Ne, sad ćemo otvoriti vrata. E, sad već možeš. Evo sad sunce si, evo gdje nam vedo nebo. Vidi, Jelena ostavila stolicu napolje, tu put. Pa znaju da oni uvek ostavljaju i onda posle kuka da nosi vetar na sve strane. Pa da.